Nikola i Tijana Stanić iz Melenaca su za rešenje za subvencije čekali godinu dana. I to ne bi bila neka vest, jer većina ovčara na subvencije i čeka. Međutim, u rešenju koje je stiglo Stanićima piše da su odbijeni, a obrazloženje ih je šokiralo. Posle godinu dana stiže rešenje da se Tijani Stanić odbija zahtev za kvalitetne priplodne ovce, jer je utvrđeno da držalac krava nije Dragomir Stanić. Dakle, niti su krave u pitanju, niti Dragomir Stanić se spominje bilo gde. Vi nikada niste držali krave. Možda smo pre 30 godina imali jednu kravu, onako čisto da imamo mlijeka za našu kuću i za potrebe domaćinstva. Pre 30 godina, da kažem, ali pre toga ne. Tako da to je, imam utisak kao da je više nekih papira, od različitih nekih zahteva, od različitih nekih ljudi donešeno i skupljeno na jednu stranu i onda donešeno rešenje da se odbije Tijana koja hoće svoje pare subvencije za ovce, ali ne može jer nije vlasnik goveda, ona u stvari neki Dragomir. Nije baš najjasnije nikome. Jasno, zaista nije nikome i naravno da Stanići žele da razjasne situaciju. Neko je napravio grešku, nepravda je učinjena. Međutim, Nikola dodaje da je svestan da se greške dešavaju i da to nije sporno, ali jeste činjenica da do odgovora ko je pogrešio i kako grešku ispraviti nisu mogli doći. Jedini odgovor na njihova pitanja bio je imate prava na žalbu. Međutim, sa žalbama upućenim Upravi za agrarna plaćanja naši domaćini imaju već jedno gorko iskustvo. Naime, na žalbu upućenu 2017. godine konkretan odgovor još uvek nisu dobili. Poučeni tim iskustvom, Stanići su pokušali da kontaktiraju nekoga iz uprave kako bi se posavetovali, kako ne bi pogrešili u pisanju žalbe. Međutim, to se ispostavilo kao nemoguća misija. Ja sam poslao mail Upravi za agrarna plaćanja u 11:57, evo ima, zavedeno je. Rekao sam poštovani, stiglo je rešenje, ima nekoliko nelogičnosti i grešaka, možete da nam kažete šta da podnesemo od dokumenata, prepušteni smo sami sebi. Mi ćemo da priložimo u mailu ili kako god u žalbi, samo nam dajte neki odgovor. U 11:57. U 12:47 dobijamo odgovor da je Uprava za agrarna plaćanja postupila i donela rešenje u skladu sa relevantnim propisima i da sve navedeno obrazloženo, imamo pravo na rešenje, imamo pravo žalbe. Znači odmah su tu odgovorili na 12:47, gde mi u 12:53 kažemo sve je u redu, ali vas molimo da ne bismo pogrešili, neki dokument pogrešno poslali, jer možete opet da nas odbijete i više nemamo pravo na žalbu. Mi možemo da čekamo 5 godina, pa nam posle 5 godina kažete i nešto ste pogrešili. Šaljemo svu dokumentaciju koju imamo mailom i molimo, evo moja supruga kaže, može neko da se javi na telefon ili evo broj supruga, sada bismo vas pozvali u 12:53. Mi dobijamo odgovor u 12:58, apsolutno isti kao ovaj od pre 10 minuta, samo što je podvučen. Dakle, imate pravo, uložite žalbu. Iz tog razloga Stanići su pokušali do odgovora da dođu na drugi način. Zvali su, pisali, tražili sa nekim da razgovaraju, ali bezuspešno. Jedino što im je preostalo bilo je da odu u Beograd, što su i učinili. Jednostavno, egzistencija moje porodice, poslovanje moje zavisi od nas samih. Ja vidim da me ignorišu putem maila, na telefon se ne javljaju. Rešio sam da odem za Beograd. Porodicu, sa komplet porodicom, sa troje dece, suprugom, mi smo otišli, seli otišli za Beograd. Ispred zgrade, ulazimo unutra, security, domar, obezbeđenje, kako god da kaže, nam je rekao da ne možemo da uđemo unutra. Pitao je šta nam treba, ja sam rekao, ukratko objasnio situaciju i rekao sam šta mi treba, trebaju mi neki odgovori. I on pita ko ste, šta ste, ja sam doneo i rešenje, pokazao, on je pozvao neke ljude gore i rekao mi da sačekam. Kroz sat vremena me je pozvao i rekao niko se neće spustiti. Da li zato što su čuli moje prezime ili znaju šta je, ko pogrešio, ne znam.
Niko nije želeo da se spusti i da nas primi. Mi smo tu satima čekali. Da, mi smo tu čekali satima. Ja sam bio spreman, to sam rekao i tom čoveku, da ću ostati dan, noć, danima, ću ostati nedeljama, štrajkovaću glađu, ono, dokle god neko nešto ne kaže i dokle god neko ne izađe. Jer, mislim, nije šala. Nakon nekoliko sati provedenih ispred ministarstva sa ženom i troje dece, napokon mu je prišla jedna službenica i vrlo ljubazno rekla da im pošalje žalbu na primljeno rešenje. Nikola prihvata činjenicu da se greške dešavaju, ali on je samo želeo da ga neko primi, da sasluša njegov problem, da mu kaže šta tačno da uradi kako ne bi pogrešio i kako ga ponovo ne bi odbili. Osjećao sam se kao građanin trećeg reda, osramoćen, ponižen, ali nisam hteo da odustanem zbog svoje tri sina, jer ako ništa drugo, bar će oni moći da kažu imali smo tatu nekog koji nije odustajao i koji se za prava borio. Meni su se javili, 14 advokata mi se javilo koji su spremni da me zastupaju bez da bilo šta platim. Javio se čovjek iz Nemačke koji je rekao daj koji je žiro račun da ti uplatim novac, ja rekao nema potrebe, hvala svima, sve u redu. Javili su se između ostalog i mnogi poljoprivrednici koji su pružili podršku, ali u vidu lajka i u vidu komentara iz fotelje. Svaki seljak, svaki poljoprivrednik u ovoj zemlji muku istu muči. Proizvodi hranu, a gladanje. A niko ne sme, i to mi je nestvarno, niko ne sme da se bori i da kaže za svoja prava traži, ništa drugo i ništa više od toga. Ja ništa nemam od tih poruka privatnih, a verujem da bismo svi imali kad bismo seli u 2-3 autobusa, jer svi isto prolaze kao ja, no svi, 85% ljudi prolazi kao ja. Plati ovaj papir, plati onaj papir, svi sve platite, ali kad dođeš ti na red, pa ima vremena. U pitanju su subvencije za 40 grla. Reč je o sumi od 280.000 dinara. Ali ni taj novac nije glavni problem, već to što Stanići sada ne mogu da prodaju ta grla, a imaju ozbiljnog kupca. Sve je to stalo, sve je blokirano, jer ja imam kravu, nemam ovcu, to jest Tijana je Dragomir, nije Tijana i tako dalje. Da se ne vraćamo na početak, poprilično je gorak. Naša redakcija je pozvala i Upravu za agrarna plaćanja. Međutim, nakon informacije da ćemo odgovor na pitanja u vezi sa slučajem porodice Stanić dobiti mailom, do zaključivanja ove emisije odgovor nismo dobili. Stanići su poslali žalbu, još uvek čekaju odgovor, međutim, razočarani su. Ovo je kap koja je prelila čašu, te čim reše ovaj problem, prodaće sve ovce, uprkos tradiciji dugoj 150 godina, jer kako kažu, država je ozbiljan protivnik. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.